Danas učimo nešto veoma važno, dragi moji đaci, a to je potvrdni i odrični oblik glagola. Na slici vidimo dečaka i pitanje. Da li si poneo blok za crtanje? Njegov odgovor je da. On odmahuje glavom gore dole. Kakav je njegov odgovor? Potvrdan odgovor. A devojčica odmahuje glavom levo desno. Njen odgovor je ne na pitanje da li umeš da nacrtaš morsku zvezdu. Kakav je njen odgovor? Odričan odgovor. Rečenice kojima se nešto potvrđuje nazivaju se potvrdne rečenice. Glagol se u tim rečenicama nalazi u potvrdnom obliku. Rečenice kojima se nešto ne potvrđuje, nego se odriče, nazivaju se odrične rečenice. Glagol se u tim rečenicama nalazi u odričnom obliku. Znači, da, to je potvrdno, glagol je u potvrdnom obliku, a ne, to je odrično, glagol je u odričnom obliku. Da pogledamo primjer. Potvrdni oblik, to je da, odrični oblik, ne. Potvrdni oblik znam, a odrični ne znam. Jesam, to je potvrdno, nisam, odrično. Mogu ili ne mogu. Hoću ili neću. Idem ili ne idem. Imam ili nemam. Oblik rečenice određuju glagoli. Vi znate kada smo govorili o rečenicama da smo po obliku i po značenju njih određivali. Setite se po značenju kakve rečenice mogu biti. Da, one mogu biti obaveštajne ili izjavne, mogu biti upitne, uzvične, zapovedne. A po obliku mogu biti potvrdne ili odrične. Eto, upravo glagoli određuju taj oblik rečenice. Da pogledamo primjere u rečenicama. Potvrdna rečenica: ptica je pevala jutros. Koja reč ovde određuje potvrdni oblik? To je glagol pevala. Odričan oblik te rečenice glasi: ptica nije pevala jutros. Šta bi podvukli kao odričan oblik? Nije pevala. Potvrdna rečenica: Jelena jede sladoled. Koja reč određuje da je ovo potvrdna rečenica? Jede, tako je. Ta rečenica u odričnom obliku glasi: Jelena ne jede sladoled. I šta bi podvukli? Šta to određuje da je ovo odrična rečenica? Ne jede. Potvrdna rečenica: ići ćemo na Divčibare. Šta bi podvukli da određuje da je ovo potvrdna rečenica?
podvukli bi ići ćemo. Ta rečenica u odričnom obliku glasi: nećemo ići na Divčibare. Šta bi ovdje podvukli što određuje da je to odrična rečenica? Tako, nećemo ići. Sviđa mi se, potvrdno, ne sviđa mi se, odrično. Mi se često pitamo, da li nešto pisati sastavljeno ili odvojeno. Evo, da se ne bi više zbunjivali, da kažemo neka pravila. Kada se glagol završava na ti, kao na primjer raditi, učiti, pisati, gledati, plesati i tako dalje, piše se sastavljeno. Radit ćemo, učit ćemo, pisat ćemo, gledat ćemo. Međutim, kada se glagol završava na ći, ići, otići, podići, sići, uvijek se piše odvojeno. Ići ću, otići ćeš, podići će, sići ćemo i tako dalje. Dakle, pravilno je ići ćemo ili mi ćemo ići, a ne sastavljeno. Odrična rečica ne piše se odvojeno od glagola. Uvek, osim u slučajevima koje treba upamtiti. To je u ovim slučajevima. Nemam, nisam, neću i nemoj. Neću brokoli. Nemoj bacati smeće. Znači, u tim slučajevima piše se sastavljeno rečica ne. A pogledat ćemo to i na primjerima. Nemam kišobran. Vi niste došli. Nisam slomio prozor. Neću sladoled. Nećemo izgubiti utakmicu. Nećemo sutra doći. Nemoj skakati. Nemamo rukavice. Zašto nemaš domaći? Niste otišli. Nisi bio kod kuće. Nismo više mali. Maja neće čokoladu. Nemojte pričati na času. Podvučene reči upravo su one koje se pišu sastavljeno. Znači, rečica ne se piše sastavljeno. Nemam, nisam, nećemo, nemoj, nemaš, nisi, neće, niste, neću, nećemo, nemamo, niste, nismo, nemojte. To su upravo one reči za koje smo rekli da se pišu odvojeno. Nemam, nisam, neću, nemoj. To dobro treba upamtiti da se u pisanju ne prave greške. Treba zapisati u svesci ono što je najvažnije i to posle pročitati više puta i upamtiti. Zapisati u svesci naslov, potvrdni i odrični oblik glagola. Zatim, oblik rečenice određuju glagoli. Zatim, odrična rečica ne piše se odvojeno od glagola, osim u slučajevima nemam, nisam,
neću i nemoj. Nekoliko primjera za potvrdan oblik i nekoliko primjera za odrični oblik. I da istaknemo ono da i ne. Potvrdne rečenice pretvoriti u odrične rečenice. Biće to često zadatak koji trebate pravilno da uradite. Zato i to treba zapisati u svesci. Nekoliko primjera rečenica koje pretvorimo iz potvrdnog oblika u odričan. Deca gledaju film. Deca ne gledaju film. Igrao sam fudbal. Nisam igrao fudbal. Hoćemo bombone. Nećemo bombone. Znam tablicu množenja. Ne znam tablicu množenja. Možeš sa mnom. Ne možeš sa mnom. Kada to zapišemo, u radnoj svesci uraditi zadatke na strani 49 i 50. U tim zadacima ponovit ćemo i sve ovo što smo čuli u ovom predavanju. Hvala vam što ste bili pažljivi. Puno vas pozdravlja vaša učiteljica.